I gde ste ljudi, evo nas ponovno Strava Gamer, danas ću igrati Hungry Shark Evolution. Prvi gameplay ove igre. Zvitava nam se ljudi, izvinite zbog produžetka, nema klipova i toga. Ljudi, tako, izvinite zbog toga, evo sad su čitava igrica. Tako da možemo krenemo da jedemo te ljude, pošto igramo Hungry Shark Evolution. Ako čujete neki zvuk, izvinite, kod druga sam, pa se rešio si mi klip, ja sam nešto srećni. Izresim, pa se rešio si mi klip, pošto imam raspoloženje. Ljudi, glavno sada se bude učiti. I evo ljudi, učitavam se ovo Let's Go. Ljudi, kako se ovo pokreće, evo ga. Ljudi, jedemo neke ribe. Ljudi, usisalo nas je. Vidi sada. Ljudi, jedemo ljude. Ljudi, još da pojedemo ljudi. Ljudi, dobro, idemo. Neka sad treba da pojedemo još malo ljudi. Ljudi, još malo ljudi da pojedemo. Ovo sad jedemo ovo pokoju. Ljudi, malo ribica. Ljudi, ovi plivaju po ribice. O, draž. Evo ljudi, gotovo je. Ljudi, pojeli smo nešto, evo još jedna riba. Lapali smo se ljudi. Opa ljudi, još jedna ribica. Ljudi, vidim da ima neki čovjek, mislim da nema više. Ovo su da, prešokali smo se. Ljudi, pojeli smo nekoliko tipa. Evo ljudi, još nekoliko tipova. Ajmo ljudi da sjedimo. Evo ljudi, pojeli smo to kretena. Evo ljudi, tačno su stali. Lepo, pojeli smo tog čovjeka. Ajmo ljudi, go draž. Ljudi, go dražovali smo. Tako da smo ljudi super brzo i prestalo go draž. Ljudi, pa dobri smo onako za sada. Evo ljudi, gotovo. Lap, ljudi, još jedan. Evo ljudi, to je što pita staja, mi ga pojeli. I to je to. Ajmo podižemo canac. Ljudi, izvinite, imam malo košta, tako da kada ga prila, utacim zam vas. Evo nas ljudi ponovo prikačio sam se. Mi jedemo još ljudi. Ovo će bude još jedan krat, tako da... ljudi! Ovo ljudi, pojeli smo sve kretena. Dole po neke ribice. Jedan mi se, eto ga neki kreten. Sada ste elektrošokirani. Tako da ljudi, smazali smo još jedan, drugi. I ode i četvrti, ode treći. Ode četvrta, ode peti, ode šesti, ode sedmi, ode osmi. Ajmo ljudi malo da odiramo se, ljudi. White 12 horse. Ljudi, dali smo nešto. Pa smo jedno, 2, 3, 4, dobro, okej. Evo da pojeli smo sve. Ljudi, evo i kornjače, nešto novo. Ljudi, novo. Što je ovo ljudi, nešto puko. Eto ga ljudi, to smo pojeli. Ljudi, evo neki se pripazio jajkove.
Da, ima još nekih ljudi. Pojeli smo jednu pticu. Da, ima neki bolje. Vidi neka devojka. Ljudi, pojeli smo. Ljudi, to bi bilo to za ovaj klip, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Pojedite se.